Kako bi učenicima pokazali zahvalnost za uložen rad tokom cele godine, kolektiv ekonomsko-trgovinske škole po 69. put organizovao je svečanu dodelu nagrada. Srednje školci su pokazali odlično znanje iz više predmeta na republičkim takmičenjima mnogo je nagrada i iz opšte obrazovnih predmeta i stručnih predmeta. Pomenuo bih samo prvo jedno prvo mesto iz matematike ekipno gde je učestvovala prva, druga i treća i četvrta godina, treće mesto u Srbiji iz matematike, drugo mesto iz a, osnova ekonomije, a, treće mesto su imali naši kulinari na republičkom takmičenju, drugo mesto iz retorike i besedništva, treće mesto naši ove, rukometaši na olimpijadi. Nama je zaista čas da Ispratimo a, i generaciju maturanata, mi ove godine imamo devet Vukovaca, a čak 30 učenika koji su imali u četvrtoj godini prosek 5.0, što je ovako kuriozitet više nego do sada. Bojan Nešić, učenik trećeg razreda, osvojio je prvo mesto na republičkom takmičenju iz istorije i matematike i kaže da mu dodela nagrade prija jer profesori prepoznaju njegov rad. Ova svečana sednica predstavlja lev gest škole, koja se trudi da nagradi svoje najbolje učenike na jedan lep način i ja sam ovde već treću godinu za red. Ljubica Talirović vrednim učenjem postala je džag generacije, a u narednom periodu upisat će Fakultet organizacijonih nauka. Zaista mi mnogo znači ova nagrada i ovo što sam postigla. Može se reći da i nije bilo toliko teško, samo je najbitnije dobro se organizovati. U školi je otvorena izložba Žive reči odeljenja deljenja četvrtog šest i više razreda druge godine. Predmeti istraživanja izložbe su Dela Milorada Popovića Šapčanina, Laze Lazarevića i Janka Veselinovića. Princip je na tome da su radili učenici četvrto šest, drugo pet, drugo četiri, drugo jedan uz pomoć profesorske srpskog jezika Danijela Berizamjanović. Zemljanović. Princip izložbe je da imamo, prikazali smo i žive reči, da skroz ove naše skečeve kratke koje smo pripremali i predstave. Također imamo i izložbe gdje da smo sakupili više od hiljadu i nešto reči. Znam da velika veliki raspon između vokabulara starih reči između roditelja i dece, zato što ipak oni više znaju starih reči, nekako stare reči sada izumiru i mislim da je ovo sjajna prilika da se ponovo vrate u upotrebu. Škola je dobila nagradu Ekonomskog fakulteta za odličnu saradnju, a student koji je išao u školu dobio je nagradu Master studenta. Profesori su zadovoljni postinutim uspehom učenika ove godine, a nadaju se da će i naredne generacije nastaviti tradiciju.